kurdski aktivista Ecevit Piroglu, čije izručenje traži Turska, pušten je na slobodu, a Srbiju mora da napusti u roku od 30 dana. Iako je apelacioni sud tri puta odbacio rešenje o izručenju, policija ga je ipak smestila u prihvatilište za strance. Zbog toga je štrajkovao glađu i završio u bolnici. Šta će dalje na slobodi koja zavisi od toga u kojoj zemlji boravi, pitala je Ana Zulbehari. Posle više od dve godine u ekstradicionom zatvoru i šest meseci u prihvatilištu za strance u Padinskoj Skeli, kurdski aktivista kojeg traži zvanična Ankara, Ecevit Piroglu, je slobodan čovek. Jučer kada je dobio ovo rešenje da je slobodan i da može da boravi u Srbiji do 30 dana, da može da napusti Srbiju i da je otpušten iz prihvatilišta za strance, bio veoma euforičan, bio srećan, onoliko koliko može biti u ovoj situaciji, s obzirom na štrajk glađu od negde 12. februara ove godine do unazad 15-ak dana. To je oko 115-118 dana, dakle, u pitanju njegove fizičko i psihičko stanje. A što se tiče psihičkog stanja, kod njega je stalno prisutan bio strah da će biti izručen. Mislim da je ovo stvarno velika stvar, da smo u situaciji da živimo ipak u jednom društvu koje će da uz veliki pritisak, uz velike napore svih nas i tako dalje, ali na kraju ipak da uradi pravu stvar, a to je da jednog demokratskog borca, čoveka koji je kriv samo zato što je se suprotstavio islamskoj državi, svoj onoj represiji koja se dešava nad ženama u Rožavi i u celom tom delu gde je bio ustanak protiv islamske države, da jednog takvog čoveka zbog njegove borbe za slobodu, ajde tako da kažemo, da on bude isporučen. Piroglu je uhapšen 2021. po optužnici Turske za terorizam, učešće u ratu u Siriji i neovlašćeno nošenje oružja, dok odbrana tvrdi da su iza toga bili politički razlozi. Da će biti sloboda, nadali su se i Piroglu i aktivisti za ljudska prava još zimus, kada je apelacioni sud doneo konačnu presudu protiv izručenja Turskoj. Time je formalno završen ekstradicioni proces, ali mu je podredio zadržavanje u prihvatilištu za strance. Po isteku zakonskog roka juče je ponovo bilo neizvesno da li će Piroglu biti pušten ili ipak deportovan, po nekom drugom osnovu, na primer zbog ilegalnog boravka. To je jedna vrlo ovako specifična mera na osnovu koje policija zapravo može nekoga de facto da liši slobode na osnovu zakona o strancima ili zakona o azilu i privremenoj zaštiti. I njemu je sad istekao tih maksimalnih šest meseci po osnovu, odnosno koliko dugo po osnovu tih propisa nadležni organi njega mogu da drže lišenog slobode. A prethodno je probijen zakonski rok od godinu dana koliko neko u Srbiji sme da bude u ekstradicionom zatvoru. Viši sud u Beogradu tri put je odlučio da Piroglu treba da bude izručen Turskoj, ali je apelacioni sud svaki put obarao presudu da bi je ove godine preinačio. Kod nas postoji rok godinu dana, ali smo mi imali problem da se dođe u situaciju da država poštuje svoje zakone i da poštuje taj rok od godinu dana. Nakon tih prvih godinu dana Piroglu je u jednom slučaju koji je na kraju oboren na najvišem nivou, znači on je osuđen na godinu dana i na neki način je to iskorišćeno da on bude zadržan i dalje u zatvoru. Na kraju krajeva je i taj proces protiv njega i ta osuda od godinu dana oborena na sudu, ali to nije promenilo činjenicu da on morao provede još godinu dana nakon tih godinu dana u ekstradicionom pritvoru, još godinu dana u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Budući da apelacioni sud dva puta ukinuo rešenje Višeg suda i da je treći put preinačio, pokazuje da je apelacioni sud postupao potpuno pravno, po mom uverenju, i bez bilo kakvog pritiska. Ne znam kakva je situacija sa Višim sudom, da li je bilo pritiska, ali oni su praktično doneli tri rešenja prepisujući od prvog u drugom rešenju iz prvog i u trećem iz drugog rešenja. Piroglu je u Turskoj bio predvodnik Socijalističke demokratske partije, Asocijacije za ljudska prava i direktor redakcije jednog političkog časopisa. I nije prvi put da neka zemlja traži ekstradiciju nepodobnih pod plaštom navodnih krivičnih dela. Sam postupak ekstradicije je sam po sebi nekako između prava i politike, jer podsjetit ću da u tom postupku kao poslednju instancu vi imate i Ministarstvo pravde. Dakle, pored nadležnih sudova, vi imate Ministarstvo pravde koje je tu da donese odluku i o samom izručenju. Tako da
možemo reći da jeste, činjenica je, tu nekada i te kako utiče politika, tu i te kako nekada ima pritisaka sa strane, odnosno od strane država koje zahtevaju izručenje. Slučaj Pirogluja je presedan jer je proteklih godina Srbija nekoliko puta izručila strane državljane kršeći međunarodno pravo. 2017. potpisom ministarke pravde Nele Kuburović, kurdski aktivista deportovan je u Tursku, uprkos apelima Komiteta za sprečavanje torture Ujedinjenih nacija da se sa odlukom sačeka. Ana Zulbehari, Televizija Nova.